Zaista mi je sada sve to teško da zamislim da tog čoveka više nema, jer sam ga upoznao i zaista jedan od najboljih ljudi, inače ne samo političara, kao političara svi znamo koliko je bio značajan za Srbe na Kosovu i tako dalje, i da je verovatno zbog toga i ubijen. U ostalom, kad bude ubijen političar, to je uvek političko ubistvo. Ja se nadam da će sutra zaista mnogo ljudi doći u tu šetnju i praktično pomen za Olivera Ivanovića, da mu se na neki način oda počast i da se postavi pitanje ko je odgovoran za njegovo ubistvo. Pa sad, da li ćemo taj odgovor dobiti, to ćemo videti, ali je važno da bude mnogo ljudi i da prosto se Oliver Ivanović ne zaboravi.